Video za koji me uvek pitate kad će nešto novo, kad ćeš da izbaciš opet, treba mi neka optimizacija, treba mi ovo, treba mi ono. Danas upravo radimo to. Tako da dugo iščekivani video optimizacija Windowsa, testirate sami da vidite da li će vam biti bolji FPS, da li će bolje igrica da vam radi, jer meni definitivno bolje radi. Ovaj video će biti možda malo duži, tako da strpite se, lagano ispratite sve stvari, nemojte da preskačete, testirajte svoj FPS sad i testirajte FPS posle ove optimizacije i vidjet ćete da li ima nekog napretka ili nema. Lajkujte, subscribeujte se, obavezno napišite nešto u komentaru dole, imate i Discord u opisu ukoliko želite da, eto, malo komuniciramo tamo, tamo objavljujemo kada izlaze giveaway, novi klipovi, streamovi i sve što vas zanima. Ali pre nego što krenemo u video, da se zahvalimo sponzoru i idemo direktno da vam objasnim kako, šta treba da uradite da optimizujete svoj PC. Da li ste ikada možda htjeli da imate ovaj skin? Ili možda čak ovaj? E pa, uz pomoć Hellcase-a ovi skinovi upravo mogu biti tvoji. Sve što treba da uradite jeste da uđete na link koji imate u opisu klipa, to je hellcase.rema. Uz pomoć mog koda dobijete 0,7 cent da otvarate neke kutije kao i 10% depozit bonusa. Ali čekaj, to nije sve. Možete da otvarate kutije, možete da radite case battle-ove, možete da upgradeujete svoje skinove, znači možete sve živo da radite na ovom sajtu. Također, svakog meseca zajedno sa Hellcase-om radimo giveaway koji trenutno tamo od 100 do 150 dolara samo za vas. Tako da svakog meseca možete osvojiti nož ili neke dobre rukavice. Tako da brzo u opis, kliknite na link Hellcase Rema i nadam se da ćete usjeti nešto dobro. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video, a mi možemo da krenem. Nadam se da ste spremni. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video, idemo mi direktno da vam pokažemo kako i šta funkcioniše ovde i šta treba da uradite kako bi optimizovali svoj Windows. Znači, prvo što bi trebalo da uradite jeste da napravite restore point u C. Kako to radite? To radite tako što ćete ovde ukucati restore point, znači idete create restore point, selektujete svoj C, idete configure, terminal system protection i ovde možete da stavite 10% koliko god želite, meni je tu na 5%, nije bitno, svako samo napravite restore point obavezno. Sljedeća stvar koju bih vam preporučio da odradite jeste da testirate FPS koji imate trenutno, jer ako već znate FPS to je još bolje, i onda da uđete u Windows Updates i da updateujete Windows. Kao što vidite, ja ovdje imam dva updatea za koje treba da restartujem kompjuter, tako da neću trenutno, ali možete da updateujete sve što imate, restartujete i onda krenete u optimizaciju. Sljedeća stvar koja je veoma dobra, bez obzira da li je fresh install Windows ili već je Windows koji imate, jeste da instalirate Malwarebytes na Google-u. Prosto i jednostavno, sad ćemo da vam pokažemo i kako. Znači, kucate Malwarebytes, free downloads, i bukvalno skinete odavde, sve je lagano, imate for free da skenirate prvih nedelju dana, da obrišete sve malvere koje imate u kompjuteru. Kada ste to odradili, otvorit će vam se program, kliknite scan, vidjet ćete koliko, da li je našlo nešto, ako nije našlo ništa, super, ako je našlo nešto, idite add to quarantine i bukvalno ste završili sa ovim delom, možete što se mene tiče Malwarebytes i da obrišete posle. Također, sajt sa kojeg sam gledao ovu optimizaciju ima svoj power plan koji možete da instalirate i ne morate, ali ukoliko želite maksimalne performanse, ja bih vam preporučio da odradite sve što piše na ovom sajtu, mi ćemo sad zajedno sve to da prođemo, da vidite kako i šta funkcioniše. Ovo je bukvalno njihov guide, samo sam ja preveo na srpski, jel te, da vam bude lakše. Znači, either download or custom planning, use high performance planning videos, if you choose to download or plan, type smd. Znači, skinete power plan koji se nalazi ovde, bukvalno to radite ovako, dođete tu, code, download zip, i to ćete da imate u vašem kompjuteru. I sad, sve što treba da radite dalje jeste ovo. Znači, ovaj power cfg treba da vam bude u C, znači mora da bude u C, zato što odatle importuje, kao što vidite, ovaj power plan. Znači, stavite u C, evo, i mi ćemo da otvorimo command prompt, run as administrator. Znači, imate power cfg koji kopirate od početka do kraja i samo klik import, i onda još jedan set active, uradite isto to u cmd-u.
evo da vidite da ja koristim taj, taj power plan, kao što vidite Frequency 2023 updated power plan, tako da možete i vi isto to da skinete, postavite sve kao što je ovo, onda isto u CMD-u odradite ovo, odradite ovo i odradite ovo. Ignorišite svaki error kao što ovde piše, a prekopirajte ovo, ja ću to da stavim i u opis, a možda i neću, svakako stavit ću u opis ovaj sajt, pa možete svi da pogledate i vidite kako, znači treba posle u PowerPlan da stavite ovo i da restartujete svoj PC. Sljedeća stvar koju radite jeste da instalirate SLC, to vam je čisto da, da kažemo, seče memoriju, čisto da, da poboljša timer resolution koji takođe imam i ja i radi u pozadini, evo ga ovde, i kao što vidite ja imam 32 GB RAM-a, stavio sam na 30.000, znači sve tu piše objašnjeno je kako šta, ovde stavite 0.0, enable 0.5, to je onako kako treba da vam bude, ovo ne dirate i ovde ćete da selektujete obe i to je praktično to. Nakon toga obrišete temporary failove kao što vidite ovde, znači otvorite run, prekopirate ovo, obrišete sve, onda imate posto temp, posto isto u run, takođe obrišete sve, za ono što vas pita, da li hoćete da obrišete ili ne može da se obriše, samo kliknete skip, nije bitno, ne brinite ništa, ne brišete sa kompjutera. Onda imate ovo da ranujete ovaj disk cleanup koji možete da očistite C, pa onda posle očistite i sve što je skinuto u istoriji vašeg Windowsa, da obriše i to, da vam čisto oslobodi hard disk i sve što vam ostalo treba. Startup, disablovanje, to bi trebalo već svi da znate, desni klik na task manager, otvorite task manager, imate ovde startup i onda pogasite ono što ne želite da se pali. Ja sam tu ugasio ovaj phone link, šta god to bilo, Adobe, Steam, mi se takođe ne pali na početku i sve to. Onda, ono što je najpreporučivo jeste da instalirate sveže Windows drivere ili ti fresh Windows, grafičke drivere, ne Windows, izvinjam se. To radite preko DDU-a, Display Driver Uninstaller, koji možete da skinete na linku koji će biti na ovom sajtu. Kao što vidite, ovo je ovo plavo, kliknete, odvešće vas direktno do ovog uninstallera, skinete i onda idete u brisanje trenutnog drivera da instalirate najnoviji, što je uvek preporučivo. Možda ne u nekim slučajevima, negde su testirali kao ovim manji input lag, ali nije to neka prevelika razlika da vas zanima. Kao što vidite, copy the settings, then click close, znači iskopirajte sve ovo što su oni selektovali i onda kliknite close, bez obzira da li imate AMD ili Nvidia grafičke. Posle toga imate select your device, stavite da li je Nvidia ili AMD, clean and restart, your system will restart after a couple of times i to je to. Znači obavezno vidite da vam ne instalira drivere kad vam obriše stare i onda ćete da obrišete sve. Onda posle toga prelazite na MV Clean Install koji vam jel te pomaže da instalirate drivere u što manjem bloatu, znači isključeno sve one gluposti, HDMI audio driver, physics gluposti, što vam ne treba, nego čisto samo driver da instalirate kako bi vam igrice radile što bolje i imate manji input lag. To radite na sledeći način, kao što vidite i prekopirate ove settings-e koje ima ovde, kliknete sve što bi trebalo da instalirate, kliknete install, pustite driver samo da se završi i to je praktično to. Instalirali ste full driver, novi, samo driver, bez ikakvog bloata i bit će vam dosta bolji PC. Posle toga Nvidia Profile Inspector treba vam da importujete ovaj file csgo.nip. Ja sam mislio da ima veze sa organizacijom, ali nema. Svako uz PowerPlan dobili ste i ovaj profil koji možete da importujete, on je direktno stavljen za CSGO. Ovo može da pomogne i CS2, jer meni CS2 savršeno radi, ali sad za sad, dok je tu i dalje CSGO, možete eto da aplajujete ovo i da vidite da li će vam poboljšati FPS, pošto meni definitivno jeste. Nažalost, što se tiče AMD-a, nema optimizacije ovog načina, tako da što se AMD-a tiče, možete da instalirate samo kako je, tako je i to je to. Sljedeći deo gde idemo jeste proces LASO. Ako imate 4 kora ili više, ne treba vam ovaj stepovi za CPU Affinity kao što vidite. Treba vam uključen CSGO u pozadini ili CS2, bez obzira, i onda ćete uspeti da nađete ovako i CPU Affinity
Always Select CPU Affinity. Po ovim slikama također možete da ispratite kako i šta treba da disablujete da bi vam radilo savršeno i da nemate, da kažemo, neki input lag. Verujte mi, ja kad sam odradio ovo, mnogo mi bolje radi CSGO i FPS nije nešto previše, onako da kažemo, veći, viši, kako god, za nekih 20-25, ali igrica jednostavno radi dosta bolje. Što se tiče CSGO-a, došli smo već do tog dela, tu treba da obrišete sve što trenutno imate kako ne bi pravili dodatni problem dalje, da ste možda skinuli neke mape, gluposti i to. Znači, treba da obrišete sve iz vašeg foldera kao što piše ovde. Znači, trade, URL box, partner, to nalazite. Sve imate stepove obrišene, perfektno da se snađete ovo jedino ako ste slepi. Ne možete uraditi ovo ili ako imate neki drugi problem, ali nadam se da ćete uspeti da podesite sve kako treba. Što se tiče kantara i podešavanja, tu podešavate kako se vama najviše sviđa, ali imate obzira da što stavite manji settings, to će imati veći FPS, tako da razmislite šta i kako hoćete da uradite. Jedno Uber shaders uvek ostavite na auto. Posle toga testirajte FPS još jednom i pišite u komentaru da li vam je ovaj video pomogao, da li imate veći FPS i kakav je osjećaj igrati Counter. Sada, vama hvala puno što ste ispratili ovaj video, kao što znate, nastavite da gledate moje, nastavite da gledate meč i samo, nastavite da pragujete, a mi se vidimo u nekom sledećem videu.